sanja, kao i dan danas, sad ti se svodi se na trening s puno rada, nije bilo blizu kolima do Novog Sada, al sve jedno mislo ti se jer je ljubav uvek jača. Puniš 11 dini, sve na svoje dođe, osam, ostališ se tada, pa busom tada pođeš, nakon omladinskih dana, trajalo je tako, al kad došao sam u srednju, ranac, levo, desno, napor, meni jako bitno da samo igram futbol, još rekli su u Zvezdi, da ništa ne računam, rekli su još tada da u Niš moram ići, ja sam prihvatio to, jer u timu sam odbitni, ja ljubav da treniram, čale, rekao mi je jedno, morat ću da duplo radi, jer dolazim sa sela više nego gradska deca, što im je to predno, samo da bi se dokazao i postao broj jedan. Marin centrija, dosta dobro, gol! Gol, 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 gol! Zvezda vodi 1-0 protiv Liverpoola od 22. minuta. Slušao sam savjet oca i prihvatio svesno, sve na svoje dođe, kada radiš to pošteno, bilo je i suza na majčinom tom licu, jer kad daš sve od sebe, to mora biti vredno. Ništa nije uzelo, to po ličnoj žrtvi znam, središ sebi kuću, jer si marni vredan nas, razni poslovi po njivi, što sledi svaki dan, nisam rekao da neću, jer sam imao taj san. Peti igrač pre 100 godina, što iz Begeča sad igra, iza toga što ti vidiš, to je trud i disciplina, još od Vojvodine nisam gubio ni veru, radi trud se uvek ispati kad imaš jaku želju. Sledužima uvek, provodim to vreme, igralište na sred dvorišta, to bio je moj teren, vežbalo se stalno, svaki minut, svaki tren, sada gol u mreži Liverpoola na sebi, Zvezdi tren, Zvezdi tren. Papko, dalje, Papko, Papko.